Ovo je veliki pozdrav za sve koji se nalaze pored mobilnih telefona, tableta i kompjutera i koji slušaju novo izdanje jedinog balkanskog podcasta posvećeno društvenim igrama pod imenom Prvo rolaj pa onda misli, koje uređuje redakcija pitchwise.net sajta. Sa nama opet su tu, to jest sa vama su tu opet Bojan Jovanović. Zdravo svima. Danko Petrović. Ćao. I moja malenkost Veljko Vuković. Imaćemo nekoliko tema, bavit ćemo se novim igrama, turnirima za popularne naslove koji se dešavaju u Beogradu i pričat ćemo o tome šta smo igrali u prethodnih nekoliko nedelja od prethodnog podcasta. Nadam se da će vam biti zanimljivo i ostanite sa nama, bit će zanimljivih tema. Što bi reklo, ostanite sa nama posle ovog reklamnog bloka kako ga nemamo. Nemamo špicu, nemamo nikakvu špicu, to je strašno. Mislim da moramo da smislimo nešto. Dobro. Ne, hoćemo da krenemo redom onda od domaće scene, od onoga šta se desilo, odigralo, će se desiti ovih dana kod nas. Da, evo da najavimo, desilo se nacionalno prvenstvo u Carcassonne igri, što ste mogli da čitate najavu na sajtu, a i objavit ćemo već rezultate koliko sutra. To jest, vi čitate, dok slušate ovo, treba bi da su rezultati već izašli na našem sajtu i čestitamo podvučeno čoveku ili devojci koji će braniti boje Srbije na Essenspiel sajmu u Nemačkoj. Da. I posle toga, posle Carcassonne nacionalnog, iduće nedelje stiže i nacionalno u nada sve popularnoj igri Katan. I ono što ljudi često pitaju, samo da pomenemo, mnogi znaju za obe igre, ali ne znaju koja su tu pravila, kako se to igra. Tako da, Bok i Danko, kako sam ja razumeo, tu se igra samo vanila igra, znači osnovna igra, bez ikakvih ekspanzija. Da, i bez čak i one rijeke ekspanzije koje se sada i dobija u osnovnoj kutiji, znači baš u potpunosti dva igrača u osnovnu igru igraju. Jedino što mogu da se dogovore i da igraju po onom pravilu da se izloči tile odmah po odigravanju poteza. Znači ne da se sačeka da tek dođe igračni potez. Aha, znači Carcassonne je 1-1, a Katan se igra u četvora. Jeste. Katan u četvora, da. Da, i valjda pobednik ide dalje ili ide po stolovima, kako to već ide, pa onda top 8 po rezultatu ide dalje ili kako već. Ja za Katan stvarno nisam siguran, nisam učin. Koliko se ja sećam, ima bodovanja. Znači koliko si je stvario, da. Tako da na osnovu toga se pravi taj finalni četvorka koja u jednom momentu dođe i onda oni igraju. Ali da, to je opet dobra stvar što se baš bazične verzije igara igraju. Postoji tu neki sad tajmeri i još neke sitnice a baš su sitnice u pravilima. Ali je dobro zato što ne morate da kupujete nijednu ekspanziju, nego možete samo da nabavite osnovnu igru, vežbate i dođete i pobedite na turniru. Pored ova dva turnira, u Beogradu se otvorio jedan novi stari klub. Znači, mi smo pravili video o tome. Zatvorio se C22 posle poplave, posle onih jezivih kiša, prolećnih i letnjih, i otvorio se novi klub pod imenom Ravnica. Ravnica se nalazi u Španskih boraca 16, to je bivši C22 klub, nije više, koliko sam razumeo, isti vlasnik, vode sada neki mlađi momci i jako pristojno izgleda klub. Tako je. ACA je prošle godine predao prosto novoj generaciji da nastavi prosto da vodi taj deo board game scene kod nas i momci do sad su dosta dobro to radili, tako da očekujemo tako da će biti i u Ravnici. Samo da obavestimo ljude da Google mapa užasno laže, da to što kaže da je Španskih boraca 16, nije Španskih boraca 16 i da je to potpuno drugi blok. Tako da, ako želite da znate gde je stvarno, pogledajte na Facebook stranici Ravnice, jer oni imaju screenshot na mapi gde se to u stvari nalazi. Znači, nisu oni zaguljeni, nego Google mapa ne pokazuje tačnu adresu.
eto, to je naše dobro delo za danas, ono, da se... Jeste, zato što ne Bojan je mučite morao da pola nađete. sata da strada po Novom Beogradu i po blokovima, da dok nije na kraju nazvao ljudi, Tako je. pogledao njihovu mapu i bio, pa da, to je susedni blok zgrada. Evo, sad ćemo kratko o dve nove igre, nisu baš igre, nego su ekspanzije, ali to je jedno od bitnijih, to su neka bitnija izdanja u prethodnih nekoliko nedelja, ali Danko, reci mi ti Ticket to Ride, koje si sve Ticket to Ride-ovi igrao? Jesi igrao samo osnovni ili si igrao nešto još sa strane? Da si uopšte igrao? Igrao sam, naravno. Igrao sam u suštini pored osnovnog, da kažemo, američkog. Igrali smo Evropu, odnosno imamo Evropu koju igramo s vremena na vreme. Pored toga samo digitalno, nikako drugačije. Ali vidim da sada izlaze Italija i Japan. I Japan. Tako, da. To je, da si ti živ i zdrav, paket mapa broj 7. Da. Znači, do sada je bilo svega i čovačeg. Ali Ticket to Ride Europe i Ticket to Ride klasični se smatraju osnovnim. Jedno je za američko tržište, drugo je za evropsko. I posle toga je bilo 300 čuda od mapa. Da, kad se ovo zove Map Pack, to znači da je potrebna verzija Ticket to Ride-a običnog ili Ticket to Ride Europe. Znači, ovo Map Pack Italija i Japan ne može da se igra bez osnovne igre. Ona donosi nove mape i donosi, recimo, za Japan onaj njihov bullet train. I uvek donosi nove mehanike. Znači, ja znam jednu varijantu koju sam ja gledao je bila Ujedinjeno kraljevstvo, tu su postojale neke varijante ovih stokova, kako se to zove, shareholderi i ostalo, tako da nije samo mapa, znači nije varijanta kao, ja mislim da Concordia konkretno ima samo mape u suštini koje, menjaju igru, ali ovde bukvalno donosi i nove mehanike. Da, ovde je uveden bullet train, gde možeš da praviš linije ovog čuvenog japanskog brzog voza, dok je Italija početkom 20. veka, sa parnim lokomotivama i sa izgradnjom istih. Iskreno, ekspanzija koju ja želim da nabavim. Eto, iskreno. Ne samo zato što je Japan. Yes. To sam sad upravo teo da kažem, zato što je Japan. Nemam problema sa tim, zezajte me. Ujedinjeno kraljevstvo samo zato što je Ujedinjeno kraljevstvo. Pa, svakom svoje. Ja bi uzeo Italiju zbog testenine. Bio sam na ekskurziju Italiji, lepa i išao na more, tako da lepo je. Sada jedna teška euro igra je dobila drugu ekspanziju. I to teška par kila, bukvalno. Da, posle Fire and Ice stigla je nova ekspanzija za Terra Mystiku čuvenu u izdanju Zeman Games pod imenom Merchants of the Sea. Trgovci na moru, čik pogodite šta je u kutiji, znači dodata su pravila da može da se putuje rekama ili vodenim površinama i tu gde završi brod može da se izgrazi naselje, a isto tako brod može i da potpomogne trgovini i sve u svemu još jedna mehanika u bogatoj euro igri prepunoj mehanika. Zar ne? Tako da sad vidjet ćemo kad budemo igrali. Ste vi fanovi ove igre? Ne. Da. Da. Kako je redovno igraš? Da, jesam. Mislim, igrao sam je doduše samo jednom, tako da je malo bez veze to nazvati fanom, ali definitivno mi se svidela jako. Tako da... A čekaj, koliko ljudi si igrao? Koliko je to trajalo? Igralo je nas 4, ako se dobro sećam. Da, 4. I pa ne znam, možda je trajalo 2,5 sata. Mogu da pogledam ako baš hoćeš, ali da ne trošim vremena to. Ja s tom igram imam baš problema. Kako kome? Znači, ljudi uglavnom nju vole, nije baš pristupačna za novog igrača, ali... Ni najmanje. Vremenom to će se i do Terra Mystike i krene to da se igra i ljudima se svi, znači vredi. Mislim, generalno definitivno nije za svakog, niti će ikad. Da. Jako je čudna, jako je... A misliš, nije ni za one ljude koji imaju već iskustva u društvenim igrama, znači, znaš, kao prošli smo... Evo, na primjer, moja žena je ne voli, što je sasvim okej. Hoću kažem, na primjer, to je na nekom nivou...
kao što Agricola je jako neopraštajuća za greške i tako dalje, jako je stresna i ne sviđa se svakome zbog toga, bez obzira što neko igra i neke mnogo komplikovanije igre, kompleksnije. Isto tako i ove igre je jako stresna, jako malo stvari može da kažem da se uradi u njoj, otvorena je u potpunosti po pitanju informacija, tako da igrači od početka treba ozbiljno da razmišljaju o strategijama. Znači ja sam užasan u njoj bio, jedno sam igrao, ali moguće da bi bio vremenom bolji, mada uglavnom u baš strateškim igrama, znači onim igrama gde od početka do kraja treba ozbiljno da se razmišlja o tome kako će se završiti igra, uglavnom sam jako loš u takvim igrama. Ali voliš te teške eure Volim. da imaš, čekaj da završim pitanje, da li voliš da, pošto kažeš da je otvoren igra, da li voliš da na početku imaš neko usmerenje, da ti igra da neko usmerenje gde da ideš, ili više voliš kao što Terra Mystici, kao evo ti sve otvoreno i evo ti vrlo malo vremena i snađi se. Nije Terra Mystica takva. Terra Mystica jeste otvorena po pitanju informacija, znači nema ništa nasumično tokom igre, ali postoje ti skriveni zadaci, ne skriveni, izvinjam se, ti scoring tile-ovi, kako god, znači oni se jednostavno izlače na početku nasumično, znači variabilno na početku partije i na osnovu toga igrači idu na nešto. Ok, jedan će odabrati da ide na stvar broj 1, neko na stvar broj 2, znači na neku strategiju malo drugačiju, ali od partije do partije se to razlikuje i to usmerava ljude. Znači ona nije u potpunosti otvorena kao što je, na primjer, Fields of Arle od Rosenberga ili tako neka igra koja je baš onako sandbox, znači ona je manje više ista svaki put i imaš 5 strategija različitih sa jako malo variabilnosti između partija, pa eto ti tako kako je. Znači to je na primjer kao Kaverna ili tako neke igre. Što se toga tiče, pošto si pitao šta konkretno ja više volim, sve zavisi od igre do igre. Znači uglavnom volim da imam nešto što me vodi, ali opet neki od igara koje jako volim nemaju to i u potpunosti su sandbox, tako da sve Samo zavisi. da kažem da kad si pomenuo te table za bodovanje, u ovoj novoj ekspanziji dolaze nove table za bodovanje koje su updateovane sa informacijama iz prethodne ekspanzije i sve, tako da je sad sve na nivou ove druge ekspanzije, znači nove table za bodovanje, što si ti pomenuo. I Boki ima nešto da doda. Jest. Ja sam samo htio nešto brzinski da kažem. Ja imam baš onako love-hate odnos sa tom igrom, ali više mi je da nisam fan. Ali jako dobro poređenje može da se napravi sa Food Chain Magnet. Velike su, komplikovane, sve to boli glava posle igre, traju dugo. I ako zezneš partiju na početku, obično narednih 2 sata onda dodaješ drugima, budeš što bi rekli loto devojka. I recimo u Terra Mystici mi nije bilo zabavno kada izgubim, kada baš puno izgubim, a u Food Chain Magnetu mi je zabavno sve vreme bilo. U Terra Mystici je problem tome, moj problem sa tom igrom je što ako je neko dobar i ako on zna igru, on će uništiti igrača koji je ne igra redovno. I nemaš, baš malo šanse imaš da pobediš ako nisi neko. Što se toga tiče. Pa da, ali Food Chain Magnet opet sa tim međusobnim prosto direktnije možeš da utičeš na druge. Ovde jednostavno ljudi znaju koje su bolje taktike. Sad, na primjer, ja koji sam igrao par puta igru, sad sam za 100 sa ljudima koji su igrali 30 puta. I ja nisam znao da postoji tačno optimalne stvari gde treba da postaviš to. Ja to inače mrzim u igrama. Mrzim u društvenim igrama kad postoji konkretno optimalna taktika i to je to. To onda meni uništava zabavu sa igrom. To onda se svodi samo na to, na igranje, na algoritam i to onda to više nije interesantno. Pazi, to se u potpunosti slažem sa tobom, to dosta zavisi s kim igraš. Pa, kažem opet, igrao sam sa ekipom koji puno igraju i ja sam onda prosto ne bi bio party pooper, ja sam samo nasumično igrao poteze jer i pričao sa ljudima za stolom jer nisam hteo baš da jer ipak to su mi bili prijatelji, nisam hteo da budem da ih, što bi se reklo, mračun ostatak od narednih 2 sata. A jesi li probao Clans of Caledonia? Nisam. Mislim, ne znam da li naši slušalci inače su to do sad razumeli, ja nisam toliko euro igrač.
I to meni je ako... okej. I mene kad pogledam igru na stolu, ako me ona ne privuče, neću verovatno nikad igrati. Tako da, eto, razumem Terra Mystica što je popularna i zasluženo i sve to, ali prosto to mi nije igra u kojoj mogu da uživam više. Shvatio sam to mi je igra posle koje mi nije dobro. Eto. Kada već pričamo o tome šta volimo i da igramo ili šta nas privlači ili ne, došli smo do trećeg dela posle ovih vesti, koje su manje vesti, više naši utisci. Pričat ćemo sada o tome šta smo igrali novo i zanimljivo ili staro proteklih nekoliko nedelja i počet ćemo sa time da je stigao konačno Overtime, znači Kickstarter kampanja završena, igra napravljena, poslata, stigla je do bekera i nalazi se, ja mislim, čak i u slobodnoj prodaji. To je, za ljude koji ne znaju, domaća igra dizajnera Pavla Iljaševića i dizajn, to jest ilustracije radio Luka Tillinger, dobro. Naš čovjek u izdanju Dashbo Games. Vrlo zanimljiva kartična igra o ostajanju posle radnog vremena, jeli, overtime, i neradu posle radnog vremena, da se tako izrazim. Zanimljiv koncept za jednu kartičnu igru za 3 do 6 igrača, što je solidan broj. Ja volim kad je to može i 5 i 6, ponekad se desi da ima toliko ljudi. Ideja sama je prijemčiva ljudima, odnosno ljudi kapiraju šta rade karte i tipove ljudi, socijalne profile i sve što je prikazano u kartičnoj igri, ljudi lako mogu da se identifikuju sa tim. A i na kraju krajeva svako od nas nekad mora da zaglavi na poslu. Da, igra nije velika, što je kao kutija, i nije skupa, tako da preporučujemo svima da je nabave. Mi smo igrali nekoliko puta i kao prototip i kao izdanje, verziju, tako da... Jesmo sva trojica bekovali, jesmo. Jesmo. Da. To je inače razlog što dogovorili smo se da ipak ne radimo recenziju igre, jer mislimo da ne bi samo bilo iskreno jer ipak smo finansirali razvoj te igre, pa... Tako da smo se suzdržali od toga. Samo što htio da dodam na kraju da što se tiče kupovine Overtime, možete ga nađete u svim domaćim klubovima za društvene igre. Svuda je po Srbiji u prodaji. Kada već pričamo o Kickstarter kampanjama i igrama koje su prošle preko Kickstartera, sada ćemo pričati o jednoj igri koja se zove Planetoid. Ono što bi prvo želeo da kažem za tu igru, nisam je bekovo, pokazao nam je naš prijatelj Damjan iz Dashbo Gamesa, što bi rekli Amerikanci value for money. Znači, svi koji smo igrali, slažemo se da je ono stvarno vrhunski kvalitet za onako nisku cenu u igri. Danko, šta ti kažeš? Ti voliš da u svojoj sekciji papir, štampač, makaze praviš ove igre. Da li si zadovoljan kvalitetom ove igre? Pa, kad sam je vidio, sam baš pomislio zašto ja nisam bekovao ovo za $22 koliko je koštalo. Svi smo pomislili. Igra je stvarno i po pitanju artworka, koji doduše nije nešto sad šaren i komplikovan, ali u svakom slučaju jako lep i podsjeća na neke zanimljive kompjuterske igre. Pored toga je stvarno jako, jako kvalitetno. Znači debeo karton, ono da se pritisne pa da se izvuče sam token iz table, je fantastično sve zamišljeno, tako da odličan value for money. Produkcija za te male, za tu cifru, to je jako dobra igra. Evo, samo ću mu ukratko reći, to je, kako bi rekli, malo igra memorije, malo spuštanje tajlova, ali ne toliko spuštanje tajlova, koliko bi ja rekao bušenje tajlova. Jer ispred nas je jedan veliki planetoid, ili mesec, ili više planetoid, jer je sad i Pluton planetoid, nije Neptun. Koja je već planeta? Planetoid više nije planeta. Jedan Pluton nikoga ne voli, nikoga više nije ni briga za Pluton. Tako je. Ali imamo jedan planetoid ispred sebe koji ima rupe i u rupama se nalaze okrugli tajlovi koje mi ne vidimo i mi smo svi velike kompanije koje
rudarske kompanije koje su došle tu da buše i zarade pare. Svako od nas ima debelu kartonsku tablu. Ja stalno pominjem to debelo, zašto je kvalitet vrhunski. Tablu koja predstavlja naše aparate, šta imamo. Imamo bušilicu, imamo kamione za prevoz toga što izbušimo, imamo baterije. Šta još imamo kao četvrto? Damjane, ne mogu baš da se setim. Bilo je još nešto. Imamo bušenje, imamo skeniranje, je li tako? Ne. Skeniranje. Mislim, da, bušenje, skeniranje, prevoz i popravljanje uređaja ili šta ti je. I baterije. I baterije. I svako od nas u svom potezu prstom u taj rupičasti planetoid izbuši rupu, to je okrene jedan tile, 2, 3, koliko već zavisi koliko buši, uzme to što je pokupio, da li su dijamanti, da li je metal ili drugi neki minerali i to želimo da prevozimo. To je ono point salad, znači salata poena, znači da li ću 3 metala ili ću 3 dijamanta. To zvuči kao igra za mene. Pa da, sve to što prevoziš, što više prevoziš, znači poeni se dobijaju, ne znam, kad neko ima najviše metala od svih igrača. To je endgame scoring, ali tokom same partije se dobijaju poeni, na primjer, za odjednom prebačena 4 zlata ili odjednom prebačena 3 kamene ili tako nešto. Igra je u suštini jako prosta po pitanju pravila, ali je zabavna, kratko traje, tako da mi smo baš uživali u njoj i baš je bilo zabavno i svidjeli su mi se generalno variabilnost u igri, znači igra pored tog nasumičnog postavljanja tih tajlova ima skrivene zadatke koji utiču na sve igrače. Znači svaki igrač na početku partije dobio po 2 skrivena zadatka od kojih će na kraju odabrati jedan koji će uticati na sve. I ima upgradeovanje sistema, znači svi ti sistemi koje je Velija već pomenuo mogu da se upgradeuju, da se dodaju neke nove sposobnosti koje će biti jače, na primjer, ili će poboljšavati neke postojeće ili uopšteno nešto drugačije raditi. A ti si igrao naprednu stranu igrao? Da. Preskoči, da. Ima normalna bušilica, ima jaka bušilica, buši 3 mesta ili celu liniju. Prevozim jednu stvar, prevozim 5 stvari, skeniram mali deo planetoida ili veći deo, tako dalje i tako bliže. U svakom slučaju, vrlo zabavna igra za te pare i kvalitet. I za tu produkciju, da. I pritom da napomenemo to što je ta napredna verzija igre i dalje je dosta lagana za igrati. Da, ali nemam problem. Mislim, potpuno je ispunjava to je super, to je igra koja traje pola sata i za to koliko traje je odlično. Znači, da ta igra traje 2 sata, bilo bi bez veze. Ali s obzirom da traje pola sata, odlično. Da, i to je uradio John Mitling, on je dizajner i ilustrator, či jedan čovjek, jedan Kickstarter, vrhunska produkcija. Jedna pesma, jedna želja. Inače to isti čovjek koji je radio i Palm Island. Sjajno, eto. Definitivno dokazan kao dobar dizajner. A sad ćemo se vratiti na kompaniju, kako se zove, stao mi mozak. Helvetik, da. Teo sam kažem Times New Roman. Helvetika, Times New Roman, Arial nešto. Kako je loše, evo tići ću, idem sad. Ok, sad vi koji se niste unsubscribe-ovali sa podcasta, sad ćemo da pričamo o zabavnim malim igrama za porodicu. Da, ali Kariba je stvarno jedna od boljih, kako kažemo premisu, znači, kao National Geographic ću sada zvučim. Ovo što vidite sada je pojilo. Na pojlu tokom dana dolaze sve životinje, jer voda je izvor života. Pa mislim, to je igra, jasno. I u rukama imamo razne životinje, ređemo ih oko pojela, pojilo ima od 1 do 8, je li tako beš? Da. U krug ide i na manjim brojevima idu manje životinje. Znači, na kecu je miš, a na 8 je slon. A između toga šta sve beše ima, podsjetite me, ja sam odveć recimo leopard i žirafa i ne znam ja više šta. Ima neki merkat, ja mislim da je na dvojici merkat. Oposumi, da, ima i nosorog, ima noj, ima zebra,
Evo, gledam sliku. Da. I poenta je kako spuštam ceo zoološki vrt, a to je na pojelu. Sad, kako ih tako ređamo, čim negde ima valjda 3 ili 4 životinje istog tipa. 3 ili više. 3 ili više, one će oterati slabiju životinju, znači životinju koja je na manjem broju. Sledeću koje ima, a na manjem broju, da. Znači, ne mora da bude, petica može da otera trojku ako četvorke nema uopšte, na primjer. Da, a i po jačini su tako podeljeni, znači, osmica je slon, on tera sedmicu, sedmica je nosorog, ali isto tako tera i tigra koji je šestica. Ali isto tako nosorog koji je sedmica tera tigra koji je šestica, ili petica je noj, četvorka je žirafa i tako dalje, i miš je kec, a miš je jedini jeli koji može da miš da otera slona. I ovo je bio jedan loš ovaj pan, ali dobro. Nismo stigli da odreagujemo na to, izvini. Ali sve jako zabavno i šareno. Ne znam kako je vaše iskustvo. Meni je bilo super. Malo sam glup za takvu igru i jako volim kartične igre, ali bio sam baš loš. Fine igre, mislim. Nije ništa spektakularno, ali je onako u malenom pakovanju jako dobro za putovanja i praktično za sve stolove i tako dalje. Tako da, i za klince. I za klince, za poznavanje prirodnog društva. A znaš koje dizajniraju? Ne. Doktor. Jao Bože. Doktor Knizio. Jao Bože. Čekaj, pa ja ne vidim da tu ima neka aukcija. I neka Excel tabela. Pa dobro, možeš da gledaš koji broj je veći od drugog, mislim, tako je to. Ali dobro, to je maksimum. Šta je već, pa gledam i u tabliću koji je veći broj, pa nije Gnicin, ali tako? Pa, možda jeste. Nikad se ne zna koliko je dizajnirana igara, moguće i da jeste, da. Dobre, super je igra, u svakom slučaju. Ali pazi, za pakovanje, to, recimo, to poneseš startups, to i onako možda staviš u džepove. Koji jedno i drugo da u džep staje bez problema. Tako da, eto, znači preporučujemo, to je onako zabavno, pogotovo sa klincima. Pogotovo to što daš kao veće životinje jedu i manje sa brojevima, to je isto super za njih. Teraju, ne jedu nego teraju. Teraju, da, 7+ godina, isto kao Arboretum koji je 8+, gde uče decu nizovima, koji su već učili u prvom razredu, tako da i jedno i drugo je baš super za njih. A sada jedna igra brzih ruku koje su užasno loš. Kako se zove? Bas je bio loš kad smo igrali. Nije samo brzih ruku i brzog razmišljanja. Pa čuti, vidiš da se krijemo. Više onako spot check da bacimo da je 20. Spot check. Da, pričamo o Ghost Blitz. Reci, Boki. To vam je, bukvalno, ako ste igrali nekada Jungle Speed, samo sa malo više koraka i ne povlačate karte svi. I manja šansa da popijete nešto u nos. O da, veća šansa da napraviš neki pitchwise po kući, igrajući ga nego sa regularnim Jungle Speed. Snap. Izvini, Velija, ne možeš samo ti da praviš cringe fore danas. Dok u Jungle Speedu ste imali jedan toranj koji može da odleti i razbije prozor, ovdje imate gomilu malih stvari koje mogu da razbiju sve po kući. Evo, ja ću da nabrojim sve. Sivi miš, crvena fotelja, zelena flaša, plava knjiga i beli duh. Spooky. Da. Sve te sitnice se nalaze na stolu. Sa jednog špila izlučimo kartu na kojoj je nešto nacrtano. Što može da bude zeleni miš koji sedi u plavoj fotelji, na primjer. A onda, kako se ta karta otvori, moraš da uhvatiš se za predmet koji ili odgovara nečemu na slici, identično, ili je nešto što apsolutno nije prikazano na slici, ni bojom, ni oblikom. Samo da razjasnimo ljudima, znači na slici može da bude, na slici je neka kombinacija predmeta, znači miš u fotelji, ili miš sa flašom, ili duh sa knjigom, ili fotelja naslonjena na knjigu, ili tako nešto. Da, ili flaša na knjizi, nebitno. Znači, uvek je na slici ti predmeti. Da, i ono sad, lako je recimo kad vam se pojavi sivi miš na slici. Vidite sivog miša na slici, imate tu.
Ali onda se desi... I uvatite se za sivog miša. Tako je. A onda se desi zelena fotelja, plavi miš. I onda onda svi sednu za stolom i čekaj, šta sad od ovoga treba? Fenomenalno. I naravno, Danko se prvi uhvati, jel tako? Jesi pobedio, priznaj. Ne. Nisi? Smo posljednji put Ja sam igrali, loš u Damjan nas je rasturio. Ali baš se Damjan je rasturio. neverovatno dobar u tim stvarima. On jako dobro igra to. Ja sam čak i čitovo najgore, držao sam ruku iznad 5 tih predmeta. Da. Kao polupijani matorac. Znači, držim ruku ovako i otvori se karta i svi uzmu pre mene, a moja ruka i dalje stoji i tak. Ja sam isto jako loš u ovim igrama, tako da samo se nisam izblamirao. Mislim da sam tamo pred kraj do nekla uspio da uhvatim po neki poen. Damjan je naravno pobedio, to uopšte se ne postavlja pitanje. Moja žena isto jako dobra u tim igrama, tako da je ona bila tu relativno blizu, a ja sam samo uspeo da se ne izblamiram baš totalno. Što je super. Da kažemo, to je igra za 2 do 8 igrača. Znači, to možda zamisliš 8 dečjih ruku spremnih, da li je ovo fotelja? Nije, jeste. Nije. Super, 20 minuta traje. I mislim da ima nekoliko delova ta igra, odnosno nekoliko različitih verzija sa različitim Ima proširenja koje onda postaju još komplikovanija. Imaš recimo dodatak koji dodaje fez i onda pokriješ fezom jedan od predmeta. Moraš da zapamtiš koji i koje boje je bio. A već ti mozak kipi lagano od toga da ti skapiraš šta treba, a šta ne. Jer ako pokupiš pogrešnu stvar, gubiš poene, gubiš karte. To je za rođendane, to ne mogu da vidim sebe posle posla da kao sedem. Ne, kao radimo 9 do 5 i onda treba da pogađam nešto i kao, brate, pa zar nije? Pa da, mislim, pa kao neko koji ima Jungle Speed i ekspanziju za isti, mnogo ga je igrao, ovo me je jako oduševilo. I nevjerojatno mi da nisam čuo ranije za igru. Sjajne. Sada ćemo još, pred kraj da pomenemo, još jednu igru, to je Century Spice Road Plan B-a. Možemo da se složimo samo da je to igra mućke the board game. Da, to smo i mi dobili tu informaciju, tako da ajde, možemo da se složimo. To je to. Kraj. Eto. Odlično. Review cele igre, gotovo. Mogu da složim sa tim. Igra u kojoj vi trgujete začlinima po, istoku, tako što uzimate kockice jedne boje, pretvarate u drugu boju, a pokupiti karte koje vam menjaju način na koji konvertujete te kockice. I jedno takvo fenomenalno muljanje stvarima po stolu. Ali zbog te teme ljudi ne vide odmah da je to u stvari igranje Del Boya i Rodnija, samo bez žutog auta. Šta ti kažeš, Danko? Da se tebi svidjela? Baš. Znači, on je već neko vreme, pošto je to igra izašla, mislim, prije oko 2 godine, znam da je od početka kako je izašlo bilo sve vreme, a mi smo baš dosta igrali Splendor u tom trenutku, kao Splendor Killer i tako dalje. I ono što moram da se složim i sa Damjanom opet, pošto smo s njim igrali, je da je to igra koja ne podsjeća toliko na Splendor. Mislim, to jesmo, imamo karte i imamo neke poene koje kupujemo tim u bojama, začinima ili šta god da su, nije ni bitno, u ostalom nisu u svakom slučaju, nije drago kamenje i to, ali postoje neke sličnosti, kao imamo engine building koji je ovde neuporedivo i drugačiji i bolji, mislim interesantniji, ali je u svakom slučaju igra, ne znam zašto su je upoređivali, meni nikad ne bi pao na pamet da upoređujem sa Splendorom, iskren da budem. Ali igra super, stvarno je jako dobra, traje kratko, mi smo je završili za nekih 20 do 25 minuta, sa sve objašnjavanjem pravila. Engine building, kao što sam pomenuo, je fantastično urađen, znači ono što je Boki već rekao, znači povlače se karte u ruku, odigravaju se te karte koje pretvaraju te kockice u kockice druge boje, mislim sada da se ne pravim da znam šta je koja kockica, nije ni bitno. Niko na kraju nije upamtio. Svakom je ono što je začini, ali smo ih svi na kraju zvali tipa banane, pomoranđa, jabuke i čokolada. To je bolje. To je okej. Tematski. Da. Tako da je fantastično urađeno, stvarno mi smo se baš oduševili igru. Za tako kratko vreme igra koja je i pritom
za razliku, ajde opet, ja ga uporno poredim sa Splendorom i pored toga što pričam, no nije slično Splendoru. Iako si rekao da ne treba da se poredi sa Splendorom. Da, iako sam rekao da ne treba. Pa ne misliš, zašto je tako kao mišljenje u svetu, zašto ga svi zovu tim, to ne znači tvoje iskustvo, znači da nema veze sa Splendorom. Ali potpuno drugačiji engine od onoga kakav se u Splendoru pravi. A to je prva igra u trilogiji. Da, ali nismo igrali ostalo, ali tako. Da. Ne znam da li je neko do duše. Sve tri će na kraju moći da se igraju i zajedno, što je vrlo diskutabilno. Mislim, ne znam da li je do sada to u board game industriji rađeno na taj fazon, znaš, kao igraš prvo jedno, pa igraš... Raiders of the North Sea, oni su imali taj moment. Da možeš da igraš sve zajedno. Da, oni su izbačeni kao trilogija, oni sve zajedno i sada upravo isto od Renegade-a, što ćemo mi nadam se pokupiti na SN-u, Paladins of West Kingdom, on bi trebao da se poveže sa Architects. Odmah ili kad izađe cela trilogija? Mislim da će imati već neki sistem da se povežu odmah. I onda kad izađe treća igra da se sve sklopi. Pošto znam da Century može da se igra samo kada budu sve tri igre, onda možeš da ih povežeš. Da, samo tri i opet to mi ne deluje kao nešto što će biti elegantno i malo elegantno. Da. Moje skromno mišljenje. Mada ne znam, ajde vidjet ćemo. To je onda baš mnogo mehanika. Last Will i Prodigals Club mogu da se povežu. Odnosno, Last Will može da postane modul u okviru Prodigals Club. Ali bar to je elegantno rešeno. Pa nisam igrao s Prodigals Club, Last Will nisam, ali sam čitao i kažu da je sasvim fino urađeno. A ja sam obrnuto, ja sam igrao Last Will, nisam igrao Prodigals Club, ali opet Last Will je igra koja mi je onako baš kompaktna i zatvorena i nekako mi nema smisla da se povezuje s drugom. Tako nekako i sa ovim Century Spice Roadom... Pitanje igre se ubaci u ovo, znaš. To je jedino što je to ne znam. Znaš o čemu se radi? Prodigals Club je u suštini worker placement u kojem imaš 3 modula, od kojih jedan možeš da zameniš sa Last Willom, ali svaki od tih modula je generalno jedan mali worker placement za sebe koji malo drugačije radi od nekog drugog, znaš, tako da ako ti taj Last Will takav kakav i ubaciš kao samo jedan modul u okviru neke igre koji ima još neka 2 modula ili još jedan, se zavisi možda biraš da igraš sa 2 ili sa 3, sasvim moguće da može... Dobro, to nije toliko strašno. Da, verovatno, opet kažem, ništa iz ličnog iskustva. Tako da ima već takvih primjera, nije to ništa novo. Da, jasno, mislim, Century Spice Road je sam po sebi fina mozgalica, jako lep puzzle, ali opet nije nešto od čega ćete lupati glavu i baš onako fina igra da uglavite u pola sata kad imate slobodno. Postoji verzija sa drugom temom koja se zove Golem i koja izgleda čak i bolje na stolu. I jedna isto bitna stvar sa Century igrama, kada ih vidite onako na slikama na internetu sa časama, sa metalnim novčićima, to dolazi u kutiji. To je zaista normalno izdanje igre. Da, i prvi i drugi deo trilogije sada imaju tu golem verziju, fantazijsku, verovatno će i treća, i sve dolazi u mnogo većoj kutiji, ali ako već trgujemo začinima, da se držimo onoga što je dizajner zamislio, da su to začini, a ne mango i banane ili šta već. Ako se držimo začina, onda nek bude i put začina i ta tema, ne treba mi baš fantazija svuda. Mislim, u redu je fantazija, slažem se, ali ne mora baš svuda. Htio sam samo nešto kažem kad si rekao kad je dizajner zamislio, ali tema je za neku drugu priču i javite nam dole u komentarima ako hoćete tu priču čujete, ali ono što dizajner zamisli, što na kraju izađe tematski u prodaju, nekada bude potpuno drugačije. Ali kažem, tema je za drugu priču i jako interesantna tema. I time smo u stvari došli do kraja ove epizode prvo Rolej pa onda misli podcasta. 6. po redu, nadamo se da vam je bilo interesantno i kao i uvijek pitamo vas šta ste vi igrali zanimljivo od novih igara, šta mislite o igrama koje smo pomenuli, o čemu želite da pričamo u sledećim epizodama. Uvijek ostavite nam komentar na sajtu, vidjet ćemo se za 2 nedelje sa novim vestima, dešavanjima i novim igrama koje smo u međuvremenu igrali. Sa vama su bili Danko Petrović, Bojan Jovanović, moja Melenko Steljko Vuković. Prvo rolajte pa onda mislite. Pozdravlja vas Pitchwise, vidimo se. Zdravo. Vidimo se, pozdrav.